Ana Bekuta kaže voli me, voli kao prvog dana i mi se stvarno volimo kao prvog dana već 7 godina što se tiče Grand televizije, a mnogo duže kada je tvoja karijera u pitanju. Hvala, evo nisam mogla da odolim, a da ne dođem da vam čestitam godišnjicu rada i donesem najlepše i poželim najlepše moguće želje koje se mogu poželjeti dobrim, iskrenim saradnicima kao što ste vi u mojoj karijeri, u mom životu. I vrlo cenim tu jednu odanost i prisnost na koju sam naišla od početka u vašem timu. I hvala vam na tome, samo tako nastavite, jer to jedino donosi rezultate i čini prave stvari. Evo ovdje je i direktor Šljivić, tvoj veliki prijatelj. Yes. I kako je bilo, možda se prisjetiš tih pre 7 godina snimanja te prve Grandove emisije, odnosno otvaranja televizije? Pa dosta onako užurbano, jel, adrenalinska emisija je bila, svi su bili uzbuđeni, ali eto, vi radite istim tempom, mislim da adrenalina ne nedostaje sve ovo vreme, da osjećam ga kod vas, vidim da s istim žarom i voljom i iskrenošću radite ovaj posao. Ja bih samo da se nadovežem, 6 sati živog programa, ti si učestvovala, ti si organizovao, kakav je to prosto poduhvat produkcijski bio? Pa kompleksan. Istorijski, da. Kompleksan, a za nas i istorijski, i ali kao što znate, sve to proteklo bez jedne jedine greške, tako da jednostavno imamo profesionalce ovdje, ljude koji znaju svoj posao i onda je sve to mnogo lakše. Ti si, Ana, imala jednu emisiju uveče sa Anom Bekutom, pa si tu predstavila i svoje saradnike, prijatelje i kolege. Yes. Hoćeš da nam ispričaš, sad smo vidjeli jednu haljinu, nešto si rekla simpatično. Da, to je iz te emisije upravo, da. Pa to je prva emisija koju njom smo otvorili čitav serijal kasnijih koje ste snimili i zaista su sve bile uspešne i gledane. Pitala sam se gde mi je ta haljina, moram da je pronađem. Ne znam da li mogu da uđem u nju, do duše, šalim se. Možeš. Ali sećam se, jako lepo smo to radili, naravno sa pripremama, ne može ništa bez priprema. Navežbali smo sve to što sam ja želela da pevam u toj emisiji. Imala sam svoje goste. Bila je jedna divna, lepa atmosfera. Pevala sam i nešto van mog repertoara. Barbra Streisand, tvoju čuvenu pesmu. Je, igračku i ne znam, sve sam nešto pokušala da obuhvatim u toj jednoj emisiji, jer je zapravo takvog tipa. Dozvoljeno je da pevaš šta hoćeš i da budeš sam svoj muzički urednik. E sad moram nešto da te pitam. Juče smo radili sa Jelenom Karleušom Grand News koja kaže Ana Bekuta se ne odvaja od astrologa, ona ništa ne radi dok se ne konsultuje sa astrologom. To je tačno. Pa me sad zanima astrolog, numerolog, ovaj broj 7. Šta broj kaže astrologija i numerologija? A to moraš da pitaš, mislim, pa numerolog. Pa evo ti kao laik. Ali meni dobro zvuči taj broj 7. Mislim da ste prošli one dečije bolesti, preboleli i sad idete u novih 7 života, mislim, tamo do neke adolescencije, je li tako? Do puberteta. Do puberteta, da. Nama je lokacijski, u stvari, ja ću evo direktoru da ispričam. Pa punoletstvo, pa vidjet ćemo se mi još. Nama je lokacijski dobar broj 88, jer to broj koji je beskonačan. Tako yes. Da se tako ne sekiramo za posao, bit će ga beskonačno. Tako da li, Ana, misliš da je ključ uspeha Grand televizije to što se bavi isključivo i samo muzikom? Rekla bih. Ja, znaš šta, ljudima je previše i tih loših vesti i politike, ako ćemo iskreno. I, mislim da odlazila sam često u inostranstvo i vidim kod ljudi uglavnom vaša televizija. Pa, a to meni govori o tome da ljudi hoće samo da slušaju muziku, da se isključe od spoljašnjeg sveta, da uživaju u svom domu, a kad kroče van praga, više ništa ne zavisi od njih. Znači, mogu da biraju u svom stanu, da gledaju šta hoće. Mnogo puta sam videla Grand televiziju na ekranu. Mnogo puta i shvatila sam da je to. To je recept zapravo.
Ono što je interesantno za Grand televiziju na svim kontinentima, svim meridijanima, nama su se ljudi u prvo vreme javljali u toku živog programa i iz Izraela, i iz Novog Zelanda. Sa Novog Zelanda, tako je, Australija, Amerika, Kanada. Ja vidiš, a ja ne pričam. Mi imamo veliku prednost, zaista smo prisutni u, što se dijaspore tiče, cela Evropa i Amerika, Australija, Kanada, čak i Novi Zeland, putem NTV-a, putem mreže koju naša United Media grupa posjeduje. Mi smo deo te korporacije, imamo punu podršku sa njihove strane za rad, za stvaranje, za ulaganja i tako će biti i u buduće. Tako smo se i naravno i dogovorili. Naravno, tu spadaju i naše velike emisije, kad kažem velike, mislim formati, da televizija, da. Formate koji su na nacionalni, kao što su Zvezde Granda, Nikad nije kasno, specijal Zvezde Granda. A, nešto se događa. Aha. Imamo. Šta stiže to? Stiže tortica. Rođendanska. Rođendanska. Pa divno, bravo. Hoćemo da isečemo tortice. Šta je plan? Ajde. Ajde, Ana, ti kao naš prvi počasni muzički gost danas. Ali pre toga ima i svećica, vidim ja tu. Da. A, to će direktor i vi da... Ajmo, Žiko. Oduvajte. Ajde, direktor. Ajde. Pomisli želju. Da, pomisli želju obavezno. Tako je. Pomisli želju, pa duni. Pomislio sam. To, bravo. Srećan rođendan. Srećan rođendan, a sad... Ja kao prava domaćica... Gospođo Bekuta, vi ste zaduženi za klanje torte. Bekuta će da... Ja ću samo da kažem da nam je tortu napravilo Anđeleno slatko carstvo. Možete ih naći na Instagramu. Dobri su. Fantastično su uradili ovu klapu. Direktore, kako izgleda klapa? Ti nam dolaziš iz sveta filma. Ovo je sve jestivo. Klapa je prava. Da, sve je jestivo i sve je od šlaga napravljeno. Znači, sve što vidite je jestivo. Ana, hoćeš da prekršiš dijetu danas? Naravno. Imam dobar razlog. Da. Da. Prvo parče zna se kome, je li tako? Direktoru. Tako je. Drugo parče, da vidimo koga ovde najviše voliš. A, Ana, ovo je prozivka. Ja ne bi novo nasedala. Ne znam ja tu ko se voli. Aj, tebi ću prepustiti sledeće. Evo, ja čekam. Ja pitam Anu. Ja pitam Anu. Čekaj, Žiko. Ovo je malo komplikovana priča sad. Jel treba pomoć? Pa neće trebati. Bolje da je isečem još neko. Malo veće parče. Za direktora pa najveće. To tako treba. Tako. Danas možemo. Jesmo na nekom režimu, direktore? Nismo. Pazimo. Ne, samo normalno. Pazimo šta jedemo. Treba pomoć. Pa treba će mi, žele, pomaži. Neću da napravim džumbus ovde sada. Polako. Aj, polako. Što se više budemo mučili oko setkinja, bit će slađe da se... Slađe, evo. Evo ja ću ovako viljuškom. Nećeš viljuškom uopšte, jer sam ja uporna mazga. Evo ga. Bravo. Evo, direktor da proba. Izvolite. Ovo je duplo parče. To je duplo direktorsko parče. Rekli smo, vidjet ćemo kome ide drugo, vidjet ćemo nakon... Evo, Žiko, tebi. Evo, žile, tebi. Evo, dušo. Izvini što je položeno. Zbog ovoga... Žiko, uporan si bio. Pa jesam, ja sam uvek uporan. Zbog ovoga slušamo još jednu pesmu Ane Bekute. Ana, zaslužili ste da čujemo još jednu pesmu, a posle toga da probamo mi ovu tortu u pauzi. Može, hvala. A može i ova druga. I ova druga.